Gospođo Raković, 16. radio dan i, da kažemo, porodica Rab. Možemo tako? Možete slobodno. Mi stvarno jesmo jedna porodica, a čak u poslednjih, eto, nedelju dana, 10 dana, da vam kažem da smo dobili 12 novih članova. Dakle, naša porodica se baš širi mnogo, a ja mislim da je razlog samo to što Rab Srbija niže uspehe i na jedan jako dobar način se zalaže i predstavlja radije. Koliko je radio stanica u okviru Raba, onako redovnih članova, i eto čime možemo da se pohvalimo kada su prethodni prolećni radio dani i ovi jesenji u ovom među prostoru, šta se desilo, koliko smo uspeli da negde istaknemo radio, da se borimo za njegov bolji položaj? Pa, mnogo smo uspeli. Naša snaga je u tome, ne samo što imamo, znači, više od pola radio stanica koji uopšte postoje, znači, zamislite sada koliko je to, znači, to je neki 157 radio stanica, pa sad još kad dodate sve ljude koji rade u tim radio stanicama, mi smo zaista jedno veliko druženje, jedna velika porodica i tako se i ponašamo. Vidite i sami kakav je odnos među nama i kolika je želja da se što više nauči, da se što više sazna. Upravo to su i drugi primetili, tako da smo mi uključeni u sve, ali apsolutno sve mesta, sve tokove gde se odlučuje o medijima, gde se odlučuje o radio. Ja sam evo već drugi put u radnoj grupi za medijsku strategiju i evo mi taj posao privodimo kraju. Mislim da ćemo do kraja godine završiti, ali nije baš dobro da ja o tome pričam kada će tačno biti. Ja samo mogu da vam kažem da se radi izuzetno vredno, mnogo i na jedan odličan metodološki način. I to je recimo jedna velika stvar. Druga stvar je da naš predstavnik također i u timu za dijalog, a ja sam sama bila pozvana mnogo puta kod premijerke Ane Brnabić da otvoreno pričamo o tome koji su problemi medija u ovom trenutku. Zamislite sada onda da kada imate direktnu vezu na taj način kao Rab Srbija i sa parlamentom i sa skupštinom i sa s druge strane svim ostalim udruženjima. Ako još pomenemo tome one naše jako važna mesta, a to su OFPS, Sokoj, REM, naravno RATEL, i evo vidite, danas smo imali ovde jedan panel na kome su bili čelni ljudi i REM-a i RATEL-a sa kojima smo razgovarali o svim problemima. I još jedna stvar, mi smo počeli, Rab Srbija, po sad je toliko godina, počeli smo pregovore sa Sokojem i očekujemo mnogo od tih pregovora, jer prvi pregovori su prošli izuzetno dobro i mi smo videli da imamo razumevanje sa druge strane. Verujte mi, gde god zakucam na koja vrata, one se otvaraju i zato sam ponosna, jer to nije slučajno. Rab je to zaslužio. Dobra je budućnost pred nama, rekla bih, na osnovu vaših reči, i ono što ste juče istakli, a posebno je interesantno, jeste da sve nas veže ljubav za naš radio. Jeste, i ja sam uvijek dogovorila negde da je ljubav nešto što je najvažnije kad je radio u pitanju. Znate, sve ostalo je posao, a radio je ogromna ljubav. To dokazuje i ovaj današnji panel, kada su ljudi jako iskreno govorili o cenama reklama u različitim mestima u Srbiji, kada smo čuli kolike su cene recimo u Hrvatskoj, tu su i kolege iz Hrvatske, kada smo čuli kako je u Makedoniji i na drugim mestima, mi smo potpuno svesni da su cene kod njih male. Onda šta vodi naše ljude dalje? Da stvaraju divan medijski sadržaj, da emituju pesme koje ljudi najviše vole, da stvaraju vesti koje će ljude obavestiti o svakoj stvari bitnoj. Znači, vodi ih samo ogroman entuzijazam i ljubav. Na osnovu toga je, to je naš osnivački princip, moram reći, mi govorimo o radiju na crvenom tepihu, mi govorimo o tome da je radio prijatelj i sve su to istinite stvari, jer sva istraživanja u svetu, evo vam Nilsenovo istraživanje poslednje koje govori u Americi o tome da je apsolutni pobednik radio kad je u pitanju poverenje ljudi, kad je u pitanju slušanost, dakle radio, kome su svi predviđali kraj zbog interneta, zbog televizije, zbog ovoga i onoga, ne, radio je medij budućnosti, jer će se na svim platformama naći radio, radio će ući u digitalizaciju, radio će tek otvoriti vrata praktično mnogim, mnogim ljudima i mladim ljudima, prilagođavajući se novom vremenu, jer mi jesmo negde lideri kad je u pitanju prihvatanje novih stvari.